Dobar dan, Dragane, hvala na pozivu. Evo, posle 4 mjeseca da nastavimo, da narodu iznosimo istinu, tako da izvolim se pitanjima. Ima mnogo aktuelnosti, što na lokalu, što na globalu, ali... Hoćemo krenuti, hvala. Da. Hvala što se odazvao poziv. Kako komentarišeš otkazivanje najavljene posjete Sergija Lavrova u Beogradu? Pa to smo čuli neki dan. Prvo iznenađenje je bilo da je najavljena ta posjeta, jer nigde ranije nismo čuli da će doći negde oko 28. A jednostavno ta informacija se pojavila posle dolaska našeg razrešenog predsjednika iz Vašingtona. Sve ovo što se trenutno dešava u svetu, pričamo o izborima u SAD-u, a posebno na Kavkazu, i što se dešava na Gornom Karabahu, tako i jednako i u Belorusiji, a jednako ovdje, da kažem, i kod nas na Balkanu, aktualna politička situacija mora da vodi tu politiku, da kažem, i Ruske federacije na dnevnom nivou, da ne kažem na nivou nekih par sati. Tako da tu poruku koju smo dobili kroz medije da Lavrov, gospodin Lavrov, ministar spoljnih posla Ruske federacije, neće doći zbog toga, upitno je zašto. A upitno je i zašto je otkazana posjeta predsjednika Ruske federacije Vladimira Vladimirovića Putina. Da li je to otkazano zbog tog COVID-a ili zato što Ruska federacija zvanično više neće da podržava ovu veleizdaničku vlast? Pa to je sada narodu da već čita između redova, a sad ima i konkretne informacije i depeše iz Ruske federacije, jednako tako i, da kažem, iz Evrope i iz Amerike. Znači, u toku je jedna velika borba zla protiv dobra. Znači, ne dobra protiv zla, nego zla protiv dobra i... Jer sam pomenuo u ranijim izlaganjima da... je ta borba i prva bitka gde je dobro pobedilo, to se desilo 2008. godine u onom ratu u Gruziji, gde je novi svjetski poredak mislio da će preko Gruzije uvesti Rusku federaciju u jedan veliki opšti rat, tako da tad se to nije desilo. Tako da kažem, ovo je sad rat zla protiv dobra. To je bilo ukratko, a što se tiče predsjednika Ruske federacije, on je zvanično rekao, to je administracija Ruske federacije rekla, da oni neće više podržavati zvanično razvlašćenog predsjednika Aleksandra Vučića i jednako tako nijednog političara koji je zajedno u izdaji srpskog naroda. Oni će uticati, to je rezultat tih izbora, uticaće na komplet planetu, to je komplet naše čovečanstvo. Zlo koje je sad oličeno u njihovom predstavniku u ovom Bajdenu, za koga znamo godinama ko je, šta je i kakvu politiku vodi, to je onda problem za celo čovečanstvo. A sad kad bi povezao, to pričam za običan narod, a kad bi povezao za političare koji vode sve te narode u većini zemalja na svetu, oni Boga mole da taj Bajden pobedi. Jer svi oni političari generalno, tako i ovi naši razvlašćeni, koji su evo baš danas nešto formirali i vladu, oni Boga mole da pobedi Bajden. Jer i od samog prvog dana kako su došli na vlast državnim pučem 5. oktobra 2000. godine imali su žestoku podršku duboke države. Pa i znamo sve kod koga je ovaj naš razvlašćeni predsjednik išao. Svih ovih godina išao kod bivše administracije, a ne kod aktuelne administracije. Tako da tu će biti mnogo, da kažem, izazova i veliki su izazovi za samog Trumpa, jer Trump ima jedan veliki problem. Trumpu je, na primjer, pre 3-4 mjeseca ponuđena pomoć od strane našeg čoveka, da mu se pomogne sa komplet dokumentacijom, sa svim izvorima globalnim, vezano za Bajdena i njegovo delovanje na planeti. Gde su prvi saradnici Donalda Trumpa posle mjesec dana od kad su dobili tu informaciju, preneli našem čoveku da oni neće to sad aktivirati, da neće krenuti to procesuiranje, pričamo kroz sudskim procesom, jer je ogromna globalna izdaja u pitanju, a kao iz razloga za bezbednost tog našeg čoveka i njegove porodice. A to ste posle mogli da čujete, opet izašao, ja mislim, pre par dana, da je gospodin Vladimir Putin objavio tekst, dali su izveštaj o Bajdenovim, to jest uticaju Bajdena, to jest njegovog sina u ratu u Ukrajini, to jest u pljački ukrajinskih resursa i tako dalje. Znači sve je to jedna velika hobotnica. Kako je tu dat primjer Ukrajine, tako imamo primjer i kod nas na Kosovu, u samoj Srbiji i tako bukvalno na celom svetu. Da ne pričamo o Americi. Znači, dokumentaciju ja lično nisam video, ali sam akter dešavanja u kancelariji gde sedim da čujem o čemu se tu globalno radi. E sad, zašto se to dešava? Gospodin predsjednik Trump ima sada veliki jedan problem. Jer to zlo koje se bori protiv dobra, to je protiv čoveka, se infiltriralo i njegove prvi krug saradnika. Pričam baš na prvi krug njegovih saradnika, gde čim su oni odbili pomoć da se pomogne Trumpu još pre par meseci, to se videlo, a malo se videlo i kada su ovi naši veleizdanici, to je predsjednik razrešeni Vučić bio u Vašingtonu kod Trumpa, pa pričamo o onim tačkama koje su mu tamo date na potpis. Ali da ne ulazimo sad u to, Trump će imati šansu da se izbori, to jest morat će da reaguje, jer morate opet znati ovo pokret Dostojni Srbije, ovo što smo mi radili do sada i poslednjih par godina. Nije to bila borba protiv nekog Aleksandra Vučića, nego je borba bila protiv njegovih gazda, protiv novog svetskog poretka. Tako da smo mi davno dali ključ rešenja za sve naše probleme, kako naše, tako i probleme svih drugih naroda, pa u ovom momentu i rezultata izbora predsjednika Donalda Trumpa. Naime, o čemu se radi? Mi smo dali egzaktne podatke vezano za izbornu krađu i fiktivno i nelegalno prikazivanje izbora u Srbiji, gde preko 30% biračkog tela u biračkom spisku pripada mrtvima. Znači, glasovi mrtvih duša se nalaze u tom biračkom spisku. To ste imali primjer da vidite i u Turskoj kada su bili izbori ono prošle godine gde su izašli rezultati, to jest mediji su pojedini pisali da u biračkom spisku ima ljudi koji su stari preko 160 godina. U poslednjih 20 dana mogli ste to čuti da je slični model, to jest isti model primenjen i u Americi, gde je to u momentu, po mom mišljenju, jedino rešenje Donaldu Trumpu da iznese to istinu javno narodu. Izašla je priča da postoje milioni glasova mrtvih u njihovim biračkim spiskovima. Znači da u ovom momentu tomu je šansa jedna da krene u borbu protiv tog zla i tog načina vladavine, znači fingiranim dosadašnjim izbornim procesima. Što se tiče da li će se to desiti, zavisi sad od informacija koje će doći do njega, o hrabrosti samo njega lično, njegovih bližih saradnika. Napomenjemo, on ima direktnu izdaju u svom timu, tako da to je ogromno zlo. To je što se tiče trenutno takvog stanja. U svakom slučaju, tamo je, rekli smo i prošli put dok sam bio ovde kod vas gost, da će to zlo neće prestati, kakvi god rezultati izbora da budu. Oni će pokušati da izazovu, pre svega u Americi, građanski rat. Možda će se, na primjer, Florida prvo odcepiti. To je da će Nacionalna garda Floride reći da ne prihvata Trumpa za predsjednika i tako dalje. To može se desiti i pre samih izbora, znači za ovih par dana ili u ovom momentu kada ovo bude objavljivano, može se desiti i par dana i posle, uopšte nije to više bitno jer, kažem, veliki su bezbednosni izazovi i u samim SAD-u. Opet pominjem, ako zlo to pobedi, celo čovečanstvo će biti u problemu. Znamo njihovo delovanje mi ovde posebno u Srbiji, njihovo bombardovanje je nelegitimno. Posledice takve agresije, a jednako vidimo i svaki dan aktere ove domaće, koje isto to zlo implementiralo kroz razne oblike političkog angažovanja, nevladinih organizacija, pojedinaca itd. To je bilo ukratko što se tiče toga, a pojasnit ćemo još detalja, ima tu mnogo. Da, kako komentarišeš odnos Trumpove administracije prema našoj delegaciji i potpisivanje Vašingtonskog sporazuma u Beloj kući? Što se tiče odlaska naše delegacije, nazovi je naše, neke razvlašćene delegacije, neke bivše vlasti u Belu kuću na potpisivanje nekog sporazuma, to ima par tu zanimljivih sačinjenica. 2-3 dana pre tog sastanka pokretu Dostojni Srbije došao zahtev od State Departmenta, to jest od Bele kuće, da, pošto oni ceo svet zna šta je urađeno u junu mesecu ove godine, da napomenem, odnosi se na neko neustavno stanje koje se desilo od 3. juna, koje je trajalo do 19. juna. U tom periodu narod Srbije je formirao svoju privremenu skupštinu naroda. To je trajalo do 19. pričam u tom neustavnom stanju, jer svi znamo da izbori kada su bili propisani u vreme korone, pa se kasnije taj rok pomerao za neki 21. jun, nastupilo je neustavno stanje gde njima mandat i Skupštini i vladi istekao 3. juna. Znači, mi do danas je koji datum da bi... 27. nego je prošlo 28. nego je prošlo 4 meseca od tih izbora. Pa prvi rezultati tih nekih neustavnih izbora su bili 21. juna, to je avgusta. I evo danas smo u kom skoro 11. mesecu i posle 4 meseca od tog početka neustavnog stanja mi kao dobijamo neku novu državu. U međuvremenu, znači, kažem, formirala se privremena Narodna skupština, gde je privremena Narodna skupština 16.6., 17.6. razrešila kako predsjednika Republike Srbije Vučića, tako i sve njegove ministre i mnoge druge. A kasnije ću vam pri kraju pročitati odluke koje je ta nova narodna vlada donela. Tako da, nova narodna vlada je obavestila ceo svet, sve detašmane, sve ambasade, bukvalno ceo svet zna da je srpski narod napokon osvojio svoju slobodu sasvim legalnim putem. Tako se i obratila američka administracija, to je Trumpova administracija, pokretu Dostojni Srbije, da im dostavimo sva akta koja je nova narodna vlast uradila. U jednom od tih akata nalazi se i odluka o razrešenju predsjednika Aleksandra Vučića. Znači, pričam, to je bilo 2 ili 3 dana pre tog sastanka. A zašto se desio taj sastanak uopšte u Vašingtonu? Pa, u poslednje 2-3 meseca jedan od ministara njegovih je odneo mnogo bitne podatke vezano za generalni kriminal, opšti kriminal, veliku pljačku i uticaj našeg, da kažem, bivšeg predsjednika. Prvo je nosio to u Nemačku i kasnije se to odneseno iz Ameriku. Tako da je i taj ministar ostao u sadašnjoj vladi. Sad da ne pominjem ja imena. Svi oni dobro znaju šta su uradili. Tako da trebate, narode, da znate da Vučić sa komplet njegova administracija, znači svi ovi koji su na vlasti ovde 20 i više godina, oni ne pripadaju strani dobra, oni pripadaju strani zla, da kažem bukvalno satanistima. Tako da ono što ste mogli da vidite, prvo, ne mora tu mnogo ni da se priča, dovoljno slike koje smo videli govore više od 1000 reči. Kako je ko gde sedeo, kako je bila gestikulacija među svima njima. To je bilo jednostavno ponižavanje bivšeg razvlašćenog predsjednika Aleksandra Vučića i dovođenje u takvu poziciju da sve ono što je ranije dogovarao sa dubokom državom, to je s novim svjetskim poretkom, Merkelovom i svima drugima, Clintonovima, je bilo utkano u taj neki sporazum koji smo, eto, mi kao vidjeli da je tamo potpisan. Prvo, mogli ste da vidite da i sadržaj tog sporazuma, gdje ste mogli da vidite da je akt, taj opšteni, urađen po pravnim načelima. Vidjeli ste da tamo gdje je potpis Aleksandra Vučića ne piše predsjednik Republike Srbije i da nema drugog potpisa, nema ni trećeg potpisa kao medijatora, nego je napisano samo predsjednik. Pa tako može da se smatra da je on bio predsjednik možda neke mesne zajednice, udruženja građana, neke svoje političke partije ili samozvani neki predsjednik nečega. E sad, kakav je to sporazum i da li će on biti primenljiv? Prvo, taj sporazum je napravljen bukvalno da bi se sa njim sprdali, tako jednako i sa predstavnicima Albanaca s Kosova, koji znamo da su projekat Nemački već davno od Berlinskog kongresa. Svi oni pripadaju tom zlu. Znači, ako bude Trump pobedio, od tog sporazuma nema ništa. A ako, ne daj Bože, pobedi Bajden, onda smo svi ugasili, mislim, nema nam kraja. Znači, nije onda važan ni taj sporazum. A mogu vam reći jednu tajnu koja je baš vezana za jednu od tih tačaka u tom sporazumu. Evo, svi vi koji ovo slušate i vi u studiju ovdje ste čuli da će tamo biti promovisana ambasada, to je priznanje da se pređe otvori ambasada u Novom Jerusalimu, tako? U Jerusalimu. I svi vi mislite da je to u Izraelu. A to se uopšte ne odnosi na Izraelu. Pa neću dalje da vam pričam, uzmite se u razmatranje i u razmišljanje, pa jednog dana saznaćete i na šta se to odnosi. Znači, to nema veze s Izraelom. Toliko je o tome. Pričam šta je sve utkano u taj sporazum. Znači, nije onako kako analitičari misle da će biti. Čak i taj Vučić nema pojma šta je tamo sam sa sobom potpisao. I, kažem, vidjet ćete to uskoro. Spomenuo si sastav nove vlade, kako to komentarišeš? Pa prvo, apsurdno je više da pričamo o toj nekakvoj novoj vladi. Ja napominjem, formirana je nova srpska vlast, nova srpska skupština, kasnije, to je 16.6. urađeno, formirana je odlukama i nova vlada. To je ono, Srbi, što mi nismo imali, to jest vi i mi nismo imali preko 100 godina, tamo još od Berlinskog kongresa, tačnije od 1903. Srbi sada imaju novu državu koja nije opterećena agendama novog svjetskog poretka, koja je počela da deluje istog dana. Kasnije sam rekao, pri kraju ću vam pročitati odluke koje je srpska vlast uradila. Neka, bitno je ovo, jer sad šta mi imamo? Imamo nešto se dešava kao u parlamentu, on kao mandatar neki, ranije su neki pravnici pričali kako i on sasvim legitimno otišao u Vašington, tako. To je jedno, drugo, nije bio ovlašćen, naravno. S druge strane, mogu je da povede koga god hoće u toj delegaciji, svi su oni razvlašćeni, njima istekao davno mandat. Tako da je kasnije nelegitimno su napravljeni neki novi izbori. A šta se tu dešavalo? Bilo je mnogo uticaja tog zla. Ne zaboravite, jedno smo pominjali, na primjer, to zlo je novi svjetski poredak, nazovite ga novi svjetski poredak, ima svoje trkaće konje, trkače svoje, svi ti trkači trče neku trku za izborima, za vlašću. Pomenjali smo prvi konj da je to pozicija, da je drugi konj opozicija, da je treći konj kvazi opozicija, nazove neki patriote. I svi su oni zdušno trude da od tog 20. juna, pa zaključno evo danas 28. ospore i ne priznaju novu srpsku državu, koja je, napominjem, napravljena legitimno, pravno, po domaćem ustavu i svim međunarodnim aktima 16.6. Od onih opozicionara koji su, zamislite, od Mupa dobili dozvolu da se u vreme ćutnje, da kažemo, po 21. smo imali izbore, policija daje nekom tamo pravniku koji sebe naziva opozicionarom, daje mu dozvolu da drži miting ispred Skupštine. Pričamo o onom Nogu, stručnjaku za pravo, koji naravno neće priznati ovu narodnu vlast, jer odavno znamo svi radi za Vučića, kao i svi oni koji su oko njega. Pričamo o toj petoj koloni, nazovite da je to neki taj treći konj novog svetskog poretka. Tu je ključ, jer svo ovo vreme što se dešava, oni se zdušno trude da toga nema. Tako jednako da videli ste i imali priliku da vidite dok se sve to dešavalo, da po svim medijima, a posebno alternativnim YouTube medijima, ideologa našeg pljuju i provlače kroz blato svim sredstvima od jutra do mraka. I kada su prestali, prestali su kada nije bilo više tog naroda, kada su shvatili da su kao oni misle da su uspeli. Pa onda dolazimo do formiranja neke skupštine koja je od danas posle izbora nije imala dva saziva, pa se kao dogovaraju ko će biti predsjednik Skupštine, pa kasnije ko će biti u kom ministarstvu, to je totalni apsurd. Jer pogledajte, u Skupštini ne postoji opozicija. Pazite, to ne postoji nigde na svetu. Danas ste imali ovog predstavnika Albanaca dole iz Preševa, koji je čovjek rekao istinu, kaže, ako je Srbija i srpski narod dozvolio da oni iz Preševske doline ili iz Sandžaka, da njih šestorica čine opoziciju u Srbiji, pa kaže, to je onda totalni fijasko, nazovite nekog tog sistema koji zovemo demokratije. Neću ja da komentarišem sastav vlade, neću da komentarišem ni ono, ne znam, Brnobića, neću da komentarišem ni Vučića. To sve zavisi od vas narode, koga ćete prihvatiti. Hoćete li prihvatiti što je ono što vam je dato i stoji vam ispred nosa, a to je nova srpska vlast, ili ćete prihvatiti i dalje da vas vuku za nos i da vas provlače kroz blato svaki dan, da vas zatvaraju. Ja ne znam, da vam plata bude 1 evro, da ne možete platiti struju, ne možete platiti režiju, da ne promolite nos na ulicu zbog njihove moći. Tu ću vam ispričati, mogu da se nadovežem bukvalno jednom anegdotom šta narod treba da radi. Neću da kažem da je basna, ali na primjer šta bi vi trebali da radite i da shvatite u kakvom dobu živimo. Znači sve do naroda. Pa ću ispričati tu basnu, Dragane. Na primjer, bili u šumi. Znamo da ima i vukova, ima i lisica. I u toj nekoj šumi neki vuk juri lisicu 30 godina. A opet ti 30 godina je vezano za 30 godina vladavine ovog višepartijskog sistema kod nas. I ta lisica, slučajno šetajući šumom, vidi tamo neka dva lava da se bore. I kao što je u prirodi, desi se da mladi lav, jači lav, ubije velikog starog lava. Naravno, mladi lav ode, jer to je bila borba za neku teritoriju. Ovdje sad oni nisu ni bitni, nego razmišlja lisica šta će sad uradi. Kao ona je tu uglavnom u šumi i seti se i iščupa srce lavu. I tako se sa tim srcem u svojim čeljustima šeta nekom narednom periodu, misleći i umislila je da je ona sada lav. U jednom momentu nailazi vuk, zaskoči lisicu, pokida je i kaže, Lijo moja, dok si bila lisica, niko te nije mogu uhvatiti, pa ni ja. A sad kad si pomislila da si lav, brzo si stradala. To je lako je uhvatilo. E sad, naravučenije je. Ta lisica, to su svi ovi naši političari. Taj vuk, to treba bude svako od vas. Da zaskoči tu neku lisicu koja je pomislila da je ona jaka kao lav. Ja mislim da je ovo lako za razumeti. Jer, kaže vam, u ovoj Srbiji se vlada lažima i strahom. Za političare znamo da kakvi su, znamo im dela, znamo dokle su nas doveli, znamo da ih ne interesuje država, da ih ne interesuje narod. Ti isti političari su potpisali pre 5. oktobra, negdje u aprilu, jednu agendu koju sve buduće te dosovske vlasti, pa i ova i svaka druga, osim ove srpske novoizabrane privremene vlade, to jest Narodne skupštine i vlade, koja nije opterećena tim agendama, kažu da oni moraju to poštovati. Pa se lepo setite, koji od ovih rodoljuba koji se tako sebe nazivaju, opozicionara koji vas, eto, mesecima se zdušno trude da prave cirkus ispred Skupštine, mislim pre svega na Noga, na Stojkoviće, na Raduloviće, na sve te neke koji su se pojavili, pogledajte kome pripadaju. Zašto nisu podržali novu srpsku vlast? Da li to ima veze sa tezom da oni pripadaju antisistemu, znači novom svjetskom poretku? Pa usput pogledajte ko je izlazio na izbore i prihvatio tu agendu. Dosta sam čuo od naroda da je za neke od njih Vučić pripremao glasove, ne bili imali glasove da prijave svoje izborne liste. Zapitajte se ko su ti i ko vas to sad voda mesecima po Beogradu, a počeli su da vas vodaju malo i po litijama. Oni su podržali opet onu agendu izdajničku, političarsku, natovsku, briselsku, Fedovu, kako god, to se desilo u Crnoj Gori. U Crnoj Gori se desio plan B, gde je narod opet prevaren. I sada isti ti hoće da vas ovde u Srbiji prevare po istom modelu. Što se tiče ove Skupštine, nemam tu šta da pričam, to samo zavisi od naroda, hoće li oni da prihvate istinu ili da svi oni zajedno s ovim našim izdanicima odu na smetlište istorijsko, da im se unuci stide, da im se preci izvrću u grobu. Mene samo to interesuje. Koliko ima takvih da su spremni da idu do kraja? Pričam za običnog čovjeka. Tako, Dragane, pitaj me dalje, molim te. Spomenu si vakcinu. Da, nisam to do kraja završio. Nevezano je ono što su tražili u Americi. Naravno, to smo mi podneli i bili smo bukvalno na vezi direktnoj da, pošto u vestima je raznih priča bilo kako je naša srpska delegacija u Vašingtonu primljena na nekom visokom nivou, kako su nekima podeljene posebne hemijske i tako neke gluposti. Imali ste poruke i Grenela, na primjer, gde se on lepo obratio nekoj opštoj poruci, ali dole u postskriptumu je napisao dobro smo vas čuli. Tako da bi to nešto bilo vezano baš za tu istinu. A što tiče akata nove vlade, privremene, to jest ne vlade, nego privremene Narodne skupštine, Skupštine naroda, zašto je ona privremena? Pod jedan, ona kao takva načinjena i stvorena iz pepela ove razvaljene države, zovite Republika Srbija, gde su načinili neustavno stanje. Zašto je to neustavno stanje? Vlast, da je dobro mislila ovom narodu, pa možda i sebi, trebala je da napravi jedan zakon, lex specialis, ne bi li ona sebi dala malo to života do nekih izbora propisanih. Oni to nisu uradili. Plan Dostojnih Srbije, ja mislim, svi koji ovdje sad ovo gledate, čuli ste svi za nas. Ali vas nije bilo svih ovih godina naših aktivnosti. Svi ste čekali da to neko treći uradi, da će neko drugi to uraditi. Mene to ne iznenađuje, jer to zlo dugo, da kažem, deluje na ovim prostorima. Ne iznenađuju me ni mediji, jer znamo da su mediji prvi i šesti okupacioni faktor. Iznenađuje me običan čovjek koji sve ovo gleda. Vidim da je i Draganov kanal porastao na nekih 100.000, tako? I gde je sad tih 100.000? Pa neke 10% od vas gledalaca u Srbiji, da ne pričam, nek su svi drugi u dijaspori. Gde ste vi bili? Šta vi mislite, da će neko u naše ime, to jest u vaše ime, da se oslobodi? Neće. Potrebno je, što očekuju i sve velike sile, najveće sile sveta, pričam pre svega na Ameriku, Rusiju, Kinu, na sve druge zemlje. Oni čekaju srpski narod da se okupi na jednom mestu i da podrži svoju novu, čistu, izabranu državu koja nema veze sa agendama novog svjetskog poretka. To je uslov zato ovo se nije u funkciji. A sada vi dobro razmislite od svih ovih što su vam ponuđeni po YouTube-ovima, pa čak i kod tebe, Dragane, što dolaze mnogi tvoji gosti. Razmislite i samo mislite svojom glavom. Da li ovo što ću vam sad pročitati kao odluke nove srpske privremene skupštine, da li valja ili ne valja? Hoćemo li se više jednom dogovoriti šta hoćemo, a ne šta nećemo? Vam svi drugi pričaju šta neće. A znamo da iza hoće samo vlast. E vidite, i ova Narodna skupština i novoizabrana vlada slobodnih naroda Srbije, svi ti pojedinci koji učestvuju sada u toj vlasti, bit će kako danas, tako i doveka uvek promenljivi. Jer ako ne budu radili u interesu naroda i države, neće imati što da traže u politici. Pa bih ja, Dragan, evo to pročitao osnovne neke, nisu osnovne, Boga mi ima i dosta odluka, pa evo da vidim da li će tvoji gledalci uopšte reagovati na ovo i pitati neke te ljude u koje one veruju zašto se oni nisu pridružili narodu ako misle dobro narodu. Bilo je tu raznih trkaćih tih nekih magaraca, ne znam kako da ih nazovem, koji su komplet jedan naš program pokreta Dostojni Srbije hteli da obesmisle, da narodu ispričaju tu istinu i da poture neko kukavičje jaje koje se odnosilo, baš mislim direktno na Petra Čelika koji je izdao bukvalno svakog od nas, kad kažem ne od nas u pokretu, nego svakog od vas koji živi u ovoj državi. Je hteo da poturi neku spisak nekih članova neke nove vlade. Pa valjda treba skupština da se napravi tako, pa onda da se načini nova vlada. Ali to je bio zajednički program Vučića sa Nogom i svim ovim ostalim. Jer je posle Nogo 20. kad su svi trebali da ćute, on je proglasio neku novu skupštinu. Tako, mislim, strašne stvari se dešavaju. A oni će sutra zajedno sa tim Vučićem, jer u ovom sazivu skupštinskom sada nema opozicije. On je najavio da će sa tim koji su dojuče protestovali i protestovaće narednih dana, to ćete imati prilike da vidite, on će na kraju sesti sa njima, pa će napraviti kompromis sa svim tim izdajnicima. Kako, u čemu pričamo? Nema kompromisa u izdaji, pod jedan. Pa smo mi tad, dok smo ovo radili, osnivali Narodnu skupštinu, napravili još jedan blagi filter, jer bilo je tu naroda koji ko zna kome je pripadao, tako. Znači, pored odluke, pročitaću osnovne, najbitnije, pa sad vidite da li se vi slažete sa ovim, da li neko ovdje misli i radi za dobrobit ili se bori za vlast. Znači, prva odluka je naravno o osnivanju privremene skupštine Narodna Srbije. Druga odluka je bila odluka o osnivanju veća mudraca. U većem mudraca treba da bude jedno savjetodavno telo iskusnih ljudi koji bi trebali da pomognu generalno. To je bio cirkus koji je sve sam sebe predlagao i ko je ušao u to. I jednako to je trajalo 24 sata koji su odmah sutradano krenuli ćurak, počeli da pljuju po ovome. Znači, to je bio cirkus, koliko je bilo smešno vidjeti kako ljudi rade, kako im neki gazda kaže. Prva osnovna odluka, veoma bitna za svakog ovde pojedinca u ovoj državi. Pošto znamo da nas je dosovska vlast odvela u ropstvo totalno, jer su tamo još 2001. godine potpisali ugovor sa UNIDROIT-om, gde smo mi kao pojedinci postali roba novog svetskog poretka, to je svoje države, to je robovi četvrtog reda, znači bez ikakvih prava. A prvo osnovno je pravo na život, na rad, naravno je da to bude plaćeno adekvatno. Tako slušajte dobro. Odluka da se svim domaćinstvima sa manje od 89.000 dinara mesečno, koji imaju manje, znači, računi za komunalne usluge smanje na 10.000. Znači, svima, sad uzmite u obzir koliko ljudi i porodica ima primanje od 89.000. 89.000 bi trebalo da bude potrošačka korpa, a ne zaboravite, ona je projektovana u ovom momentu da bude za tročlanu porodicu. Za vreme Slobodana Miloševića imali smo projekciju na četvoročlanu porodicu, za vreme stare Jugoslavije, SFRJ, imali smo projekciju na petočlanu porodicu. Znači, svima da se otpišu, jer nema novca da se svakome da, nego prvo to. Drugo je bilo, prvi korak osnovni, da se uradi procena društveno-državnog kapitala, da se vidi koliko država vredi, da vidimo koliko nas ima i koji su potencijali u društvu. To je osnovni korak. Da bi videli prvo koliko će nam biti potrebna najmanja potrošačka korpa. Znači, mi se zalažemo da ona bude na nivou sedmočlane porodice. To znači da damo pomoć priraštaju, razvoju svake porodice pojedinca, da nas ne umire više nego što se rađa, nego da se više rađa. To je taj ekonomski podsticaj. Odluka da se članovi stalnog sastava Republičke izborne komisije razreše dužnosti i da se izabere 20 novih članova koji će činiti profesionalno telo. Odluku u kojem se utvrđuje da su izbori raspisani za 21. jun godine nevažeći kao neustavni. Odluka da se međunarodni sporazum, koga sam malo prepomenuo sa UNIDROIT-om godine, 2001. godine, proglasi nevažećim kao neustavan. Odluka o raspuštanju kriznog štaba COVID-19, te da se utvrdi krivična odgovornost članova tog štaba kao i odgovornosti i odgovornih u sredstvima javnog informisanja. Odluka da se svim građanima koji je isključena struja, a u Srbiji imate preko 50.000 domaćinstava kojima u ovom momentu isključena struja, pa za pričamo o 21. veku i pričamo o politici ovih nazadnjaka, a 50.000 ljudi nema struju u kući. Zbog neplaćenih računa da se omogući besplatno korišćenje električne energije do donošenja novog socijalnog programa. Odluka da se iz budžeta Republike Srbije ne finansiraju političke partije, nevladine organizacije, Svetska zdravstvena organizacija i tako dalje. Odluka da se donese zakon o rešavanju migrantske krize. Odluka da se broj ministarstva u vladi Republike Srbije smanji. Odluka da se donese zakon o ratnim vojnim invalidima i ratnim veteranima. Odluka, znači ja pričam ono što je donešeno kao odluka. Odluka da se obrazovni sistem, da bude obavezan sistematski pregled za sve nosioce javnih funkcija. To mora da se desi da ne bude ludaka kao što ih je bilo do sad. Bolesnika, psihomanijaka, manijaka raznih oblika. Odluka o važnosti svih neustavnih i štetnih akata koji su donele dosadašnje vlasti od 2000. godine do danas. Odluka o razrešenju dužnosti predsjednika Republike izabranog 2017. godine i odluka o ukidanju njegovog imuniteta. odluku o razrješenju dužnosti svih članova vlade kojima mandat istekao 3. juna 2020. godine i o ukidanju njihovih imuniteta. Pa ide dalje. Odluka o izboru članova privremene vlade, odluku o razrješenju Republičkog javnog tužioca, odluku o razrješenju predsjednika Vrhovnog kasacionog suda, tako jednako, tužioca za organizovani kriminal, tužioca za ratne zločine, Republičkog javnog tužioca, odluka o izboru predsjednika Vrhovnog kasacionog suda i tu smo imenovali lice. Odluka o izboru predsjednika Privremene skupštine, tu smo izabrali gospođu Veru Ilić, diplomiranog pravnika, u skladu sa Ustavom i tako dalje, da vrši tu funkciju. Pa onda odluka da pripadnici 5. uprave Mupa, kao i pripadnici specijalne jedinice vojske Kobre, više ne obezbeđuju političare, niti nosioce prethodne vlasti. Odluka da bez odlaganja započnu hapšanja svih političara koji su bili na vlasti od 5. oktobra 2000. godine, jer svi su oni došli nelegitimno puča. Odluka da se potpredsjednik Skupštine izabere, dobro, Nataša, odluka da se odgovorna lica u Ministarstvu unutrašnjih poslova i Ministarstvu zdravlja da svi budu procesuirani zbog neosnovanog uvođenja vanrednog stanja i policijskog časa. Odluka da Skupština izglasa striktnu primjenu rezolucije Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija 1244, striktnu primjenu. Odluka da se izglasa striktna primjena deklaracije Generalne skupštine Ujedinjenih nacija broj 2131 od 65. godine pod nazivom Deklaracija o nedopustivosti mešanja u unutrašnje stvari država i o zaštiti nezavisnosti i suvereniteta jedne. Znači da budemo napokon suvereni i nezavisni. Odluku o smanjenju broja poslanika u narednim sazivima. Da se smanji aparat. I tako dalje, tako dalje. Ima mnogo ovde, da kažem, nema sad vremena za sve. Ali u čemu se radi, ljudi, to je vaša država, vaša skupština. Pa sad zapitajte se zašto niko to ne pominje u medijima i zašto niko ne pominje od ovih vaših kao lidera koji se pojavljaju svuda po YouTube-ovima ili negde na ulicama. Zapitajte se zašto nijedan medij ovo ne prenesi. Pa sjetite se i Dulesove doktrine, doktrine Alena Dulesa. To sami izgooglajte pa pročitajte. Sjetite se da su svi pljuvali našeg ideologa Dušana Dunđera. Ma ko god je ušao u neki studio da bi sebe prvo promovisao, morao je da baci blato na Dušana. Ali ne treba, mislim, džaba, on je prihvatio to i rekao vam je svima da će to tako i da bude. Ali opet niko ne pominje Skupštinu. Ovo je de jure stanje. A da bi bilo de facto, znači mora da se okupite. To vam je kao situacija, ovi su vam ušli u vaš stan. Znači vi imate, platili ste stan, imate ugovor o stanu, legitimni ste sa imovinom, znači imovina ove države je vaša, narode, nije ovih političara. Znači, narodna vlast. I neko vam je ušao u stan. Znači, de jure je vaše, a de facto je neko drugi u stanu. E da bi ova država bila vaša, izađite na ulicu koje je potrebno, znači na jednom zbornom mesto od 99.999 da uđete u tu vašu kuću, da to bude i de jure. Tad će vas ceo svet prihvatiti, bez problema. Jedna od odluka Narodne skupštine je da se formiraju lokalne samouprave. Isto po ovom modelu koji smo dali. Znači narod od nivoa mesne zajednice, sela, opštine, gradova, treba da izabere svoje predstavnike u lokalne samouprave. I to je ono što se radi danas svaki dan. Znači, naroda ima u ovoj Srbiji, nisi izgubljen, ali od medija, to jest od laži i dezinformacija, vi to niste čuli. To je ono sad što je aktualno. Znači, mora na lokalima ljudi da se bude. Ne može da se sedi svaki dan negde u Beogradu. Znači, vi sada trenutno na lokalu pravite te odbore? Ne mi, ne ja. Narod se samo organizuje po odlukama Srpske narodne skupštine i pravi svoje lokalne samouprave. Šta znači? Delegira ljude i donosi odluke koji su vezane za probleme lokala u lokalu. Znači, imamo državu, bre. To je bitno. To je ono što se dešava svaki dan. Da bi ovo, rekao sam, sve bilo vidljivo svima, pa moraju bar ovi koji su svesni da, ili kao pričaju da su patriote, da podrže ovo. To je moj stav. Tako da u ovom momentu šta je najaktuelnije? Privremena Skupština Narodne Srbije do sad je imala 7 svojih saziva, 7 sednica. Donešeno je mnogo, preko 50 odluka. Kažem, jedna od tih odluka je odluka da se formiraju lokalne samouprave, da se narod na lokalu samoorganizuje. Ne trebamo mi iz Beograda da idemo da ih organizujemo. Narod je to počeo da radi, to se desilo sad u 10 opština. Srbija ima negde oko 186, ne znam, tačno opština. Na svima vama je da kontaktirate prvo kancelariju i da vidite model kako to da uradite. To je veoma prosto. Znači, izbirajte najčestitije, najodanije ljude koji se nisu ogrešili u državu i u narod, takvi da vas zastupaju i pratite njihov rad. Ne zaboravite, svi oni su smenljivi, nije to vlast radi vlasti, nego da svako odradi svoju funkciju najbolje što može, da pomogne narodu. Imate primjer gore u Skandinaviji, u Norveškoj, ministarku, na primjer neki dan sam video ministarku za rad i socijalna pitanja, žena ide kao i običan građanin u Švedskoj, dakle. Znači, ide neki prevozom, neki metrom, kupuje hranu gde i sav ostali narod kupuje i ponosno na to što može da učini nešto za dobrobit svojih sugrađana, mislim, i naroda. I ne treba je obezbeđenje, ne treba ništa kad radi često i pošteno svoj posao. Takve ljude trebamo da biramo i to je budućnost svetla koje mora svi da se posvetimo. Šta se dešava u ovom momentu? Osim toga što je sve blokirano što se tiče informacija, istina se širi kakva god da je, jer istina kao takva je jednako koju voda ode i gde treba i gde ne treba. To smo više puta pominjali. Tako da na vama je svima. Hoćete li prihvatiti, rekao sam, istinu ili otići na smetlište istorije zajedno sa ovim izdajnicima. I molim vas da svi obratite pažnju na sljedeće. Imali ste priliku da vidite dešavanje u Crnoj Gori, gde je crkva, to je narod, imali su jedan veliki problem, a to je oduzimanje verskih objekata od Srpske pravoslavne crkve. Taj model da je primenjen do kraja trebao bi da bude model kako bi se oduzelo sve srpsko i što pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi i na prostorima naše južne pokrajine Kosova i Metohije. Jednako tako, taj model bi trebao da se prenese i na ostatak države, a jednako tako i na sve neke druge države gde je NATO i okupator uzurpirao vlast sa svojim političarima. Tako da, razumem ja narod, da je željan bio crnogorski, to je srpski narod u Crnoj Gori, generalno narod, jer tamo su se okupili i dobili podršku. Narod je dobio podršku od svih, da kažem, konfesija i od pripadnika islamske zajednice, katoličke zajednice. Svi su krenuli u odbranu svetinja. Ali se desilo to da su predstavnici naše crkve tamo podržali neke političke partije, neke izbore. A onda, dok su oni imali samo jedan cilj, a to je spasavanje imovine crkve, malo su bili uzurpirani tim političarima. Ne zaboravite, političari, narod treba da bude opozicija, a ne političari, nazovite ih opozicija, a baš u toj opoziciji imate pojedince koji su zagovarali podelu između odcepljenja Crne Gore od Srbije, tako jednako se i dalje zagovaraju NATO vrednosti, tako jednako zagovaraju i evropske vrednosti. Pričam, na primjer, ne znam kako se zovu partije, ali to je onaj, na primjer, Medojević. Ma svi oni koji su u tom parlamentu. I danas imate nekog novog mandatara koji prihvata sve agende novog svjetskog poretka, tako da nema ništa od povlačenja odluke o priznanju Kosova i Metohije, nema povlačenja odluke o ulasku u NATO, nema povlačenja odluke o nastavku puta ka Evropskoj uniji. A ko je u toj Srbiji podržao te političare? Pa kvazi opozicionari koji se zdušno trude, kažem, od 20. juna, Nogo i ostali, Damjani, Knežević i Levijatani, njima ih desetina, ja ne mogu to sve ni da pobrojim, ali vi dobro znate o kojima ja pričam, koji su sad najavili da će da prave neke nove litije, pa da na kraju da se desi negde oko 5. 11. da dođu do Beograda. Znači, oni prave litije i prave ambijent da isto po modelu 5. oktobra načine novu izdaju naroda, to bi se zvao taj plan B, to je neki 6. oktobar, gde bi oni prihvatili sutra dogovor sa ovim razrešenim političarima prethodnog 11. saziva i sa ovim razvlašćenim Vučićem, da naprave oni kompromis i kao eto narod se izborio za nešto. Toga treba vi da se svi čuvate i da mislite svojom glavom. Ko vam priča istinu, ko radi za dobrobit države i naroda i ko vam je bio ideolog. Evo, sam kraj naše emisije, Bogdane, zamolit ću te da uputiš tvoju poruku građanima Srbije. Pa, moja poruka bi bila sljedeća. Da pratite znakove pored puta, da ne verujete medijima, da verujete sebi, da se... Ma ne verujete ni Draganu Filipoviću. Suština je da svi misle svojom glavom, verujte vi Draganu, nemojte da verujete njegovim gostima, nemojte vi ni meni da verujete, verujte vi sebi i onda nećete pogrešiti. A što se tiče budućih nekih dešavanja koji će vam biti ti neki znakovi da je dobro krenulo svojim putem, gde nećete nigde to čuti, nego eto sad večeras, na primjer, planirano je da u Austriji za početak ima 2 plana, da dok pre ovih izbora u Americi, to je s krajem ovog meseca, da nestane interneta. To je jedan plan, deo plana, a drugi deo, ako se tad ne desi, da se desi 15. znači sredinom meseca novembra. Znači, to će vam biti plan, to jest to će vam biti obrazac da shvatite da je dobro počelo da pobeđuje. Znači, u Srbiji imamo novu izabranu srpsku vlast, koja ona postoji kao de facto, morate podržati istu ako mislite dobro sebi i ovoj državi, ili otići, rekao sam vam, ovo 3. put danas pominjem, otići na istorijsku đubre, istorije, sa svim ovim našim izdanicima koji će biti suđena za izdaju naroda i države, znači to su dela protiv čovečnosti, koji su nam uveli 5G mrežu, a pričaju da nije uvedena, koji nam uvode vakcine koje nisu proverene, gde hoće da nas čipaju, da postanemo roblje novog svjetskog poretka, koji hoće sve da urade zdušno, ne bi li oni ostali na vlasti doživotno. A tu je sad bitna jedna informacija, jer su danas rekli na Skupštini, Brnabićka je pričala kako sve službe bezbednosti treba da se fokusiraju na zaštitu lika i dela razvlašćenog predsjednika Aleksandra Vučića, jer je navodno krenuo da se i njegove porodice, jer kao on je počeo se boriti protiv mafije. A da vas ja podsjetim da vi znate šta je mafija. Mafija u ovoj državi, to je Srbiji, ima svoju državu, koja vam je tu svaki dan se kezi sa televizora. Znači, sprega organizovanih kriminala predstavlja uzurpaciju politike, policije, vojske, moćnika, kriminala i tako dalje. Šta vi mislite, da će Aleksandar Vučić da hapsi svoje kumove, braću, prijatelje? Pa nema ništa od toga. Mislite da će neko biti tu uhapšen od pravih onih kriminalaca? Neće. Biće uhapšeni oni koji znaju istinu. Pa će procesi da se montiraju. Pričamo o bezbednostnim izazovima u našoj državi. Nikada gore stanje, nikad bezbednostni izazovi nisu bili ovakvi kao što, užasni kao što je ovo danas. Naše službe bezbednosti nikad slabije nisu bile u istoriji od kad postoje nego danas, iz razloga što ovo zlo koje se odvilo na našim glavama nikad jače nije bilo. Mi sada imamo nekih pod oružjem oko 12.000 pripadnika vojske. Vojska ima negde oko 30.000 sa komplet administrativnim osobljem. Policija negde ima oko, tačno ne znam da li 40.000 i tako dalje. Broj od 999 ili, na primjer, 60.000 i jedno lice, to je veća sila nego što imamo mi vojsku i policiju. Pa sad razmislite vi, narode, ko je tu sila? Vi ili ova policija i vojska koja, kažem, najslabija ikad od kad postoji? U narodu je sila, život treba da bude u vašim rukama, a ne u rukama političara, ne u rukama neke kvazi elite, nego isključivo u vašim rukama, zarad vaše dobrobiti, zarad budućnosti svih nas i naše dece. Ja se zahvaljujem Draganu, ja imam mnogo toga da vam pričam, nego teme su bile ove navodno aktuelne. Ja sam rekao i u mom prvom gostovanju kod tebe, Dragane, da bi bilo potrebno da se naprave emisije u suočavanju mišljenja. Jer svuda, od javnih glasila, javnih servisa, pa YouTube kanala, imamo emisije ovako jednobrazne da jedan čovjek dođe i nešto priča, ali narod treba da čuje sučeljavanje mišljenja sa jasnom argumentacijom. Pa bi moj savjet bio i tebi u tvojoj produkciji da počneš i time da se baviš. Čim se steknu tehnički uslovi iz tehničkih razloga, kao što sam znaš i vidiš, ja nisam u stanju, moja produkcija ne može da iznese tu formu emisije, ali čim se steknu tehnički uslovi, svakako to će biti jedan od prioriteta. Jer je to veoma bitno da narod čuje. Znači, i tu nema šta da se voli i da se ne voli, nego gledajte ko vam priča istinu, ko vas laže i manipuliše. Imam, možda još, evo za kraj, da vam pročitam jednu basnu, mislim, pa nisam, nego mi je... Pa ne, nego ne znam više na koji način da narodu dođe istina do... Da dođe do ušiju, da dođe do svesti. Pa ću pročitati, evo, jutro sam dobio od jednog prijatelja jednu rusku basnu, veoma je, mislim, meni je onako simpatična bila, baš prikazuje ovo stanje u kome se mi nalazimo. Znači, jednoga dana, kaže, vidi miš kako seljak postavlja mišolovku. Miš ode i to priča kokošci, ovci, kravi, i svi oni mu kažu, mišolovka je tvoj problem, to se nas ne tiče. Znači, nedugo potom, u mišolovku se uhvati zmija i ugrize seljakovu ženu, ona je pokušavala tu da je izvuče. Znači, tada su je skuvali supu od kokoške, ne bi li se oporavila. Zatim su zaklali ovcu kako bi počastili se one prijatelje koji su dolazili da obiđu gospođu. Onda su zaklali kravu kako bi dostojno nahranili goste na sahrani, pošto je žena umrla od ujeda zmije. A miš sve to vreme je gledao kroz rupicu u zidu i mislio o stvarima koje se, eto, nikoga ne tiču. Ovo je ruska jedna basna. Mi živimo u tom dobu. Pa sad, ne znam, neću da vam pričam kako treba da razmišljate, sve sam vam rekao, mislite svojom glavom, borite se za sebe, i kad se izborite, neće biti COVID-a, neće biti najjeftiniji evro na svetu, kao što je u Srbiji, Nećete živeti od crkavice, živećete s osmehom. Biće država onakva kako je sami budete stvorili, a ne kako vam je neko nametne. Hvala, Dragane. Bogdane, zahvaljujem se, niste vremena za naše uvažene gledalce i želim ti puno uspeh u daljem radu. Hvala mnogo. Prijatno svima.